E, ja sam našao još finiju devojku. Kako možeš da mi kažeš promašno živo, kako? Mama, evo, ovo je moja devojka, ona se zove Stella, evo, izvoli. Dakle, ako uzmemo u obzir pet muškaraca sa kojim sam vežbala i tebe sa kojim sam najče seksualno komunicirala, možemo reći da imam šest vrednostnih kategorija, a ti si na... Evo... Na petom! A sa koliko žena si ti vežbao? Molim? A koliko se njih izređalo? Pet muškaraca! PET MUŠKARACA! Imam ideju! Da li planiram da imam decu sa vašim sinom? Ne, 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 ne planiram. Dobro, čekaj, ako sam shvatio, ti si programirana tako da mi sad pričamo, a ne da ja čitam novinu. Tako je. Pa hajde se reprogramiraj! Šta, pazi, ostavila me, našla drugog, ostala trudna i sad kad je on nju šutnuo da, aha, ne, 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 ne idu stvari da. Jao, kad čovjek pogreši. Ako još jedno kažeš reč logično, iščupat ću ti tu bateriju iz leđa! Da li ja želim da imam dete sa vašim sinom? Ja ne radim dete. Ne, nikada bolest koja je tijela ima pripremi sa programiranjem da radim. Šta je s tobom? Nalupetala si se takvih gluposti, majka mi u šoku! Da li želiš seks? Stvarno nisi normalna.